Dobar dan, poštovane koleginice i kolege. Veliki pozdrav iz Maribora u Sloveniji. Ja sam Maja Anđelković-Šeguljev, profesor jugoslovenske i svetske književnosti. U Sloveniji Srpska dopunska škola radi već 2,5 godine i imamo preko 1200 učenika. U Mariboru i okolini koleginica Dragana Šoškić i ja predajemo srpski jezik. Deca su divna i vredna. Osnovna namena ove vežbe je osloboditi decu da iskažu svoje osjećanje kroz stihove pesme i jačanje socijalnih i emocionalnih kompetencija učenika. Zadaci su da govore ovu pesmu kao da su tužni, nestrpljivi, da skakući od veselja, kao da su umorni od penjanja uz brdo. Mislila sam da napišem koji je zadatak postavljen, ali verujem da ćete to i sami pogoditi. To onda znači da je vežba uspela. Razvijajte slobodno ovu vežbu, nadogradite. Rastimo zajedno. I srdačan pozdrav iz Maribora. Mami kaže, šašavo moje, šta se to zbiva u tvojoj glavi? Mama mi kaže, šašavo moje, šta se to zbiva u tvojoj glavi? Mama mi kaže, šta se to zbira u tvojoj glavi? Mama mi kaže, šašavo moje, šta se zbiva u tvojoj glavi? Ne, dječaci. Kažem, postoje dječaci smeđi crni i plavi. On mi kaže, šašavo moje, zar mogu tamo svi da se slože? Ja mami kažem, kad već postoje, nek tu i stoje. Šta se može? Mama mi kaže, pusti priče, zbiljani tako, naš se liče. Ja ju pomaknem i ustaknem. Svi oni liče, svi mnogo liče, na nešto lepo, kao iz priče. Na sve što čekam i na sve što hoću, liče na nemir i na samoću. Šašavo moje, pa oni znači ne postoje. Šta da se radi, mama veli? Kažem, ništa već da se želi, da nikada čekanje ne izgleda. Želi. Mama me pita i da li to vredi. A ja se smeškam, vidjet ćeš, vredi. Mama mi kaže, čekaj, sad sam izgledala. A da, aha. Mama mi kaže, kao javi, ne.